poštovani gledaoci, dobro nam došli. U narednih 15 minuta ostanite sa nama kako biste saznali sve aktuelnosti iz života vaših omiljenih zvezda. Novi WhatsApp može da počne i ukratko izgleda ovako. Boban Rajević, kako i sam voli da kaže, tek je počeo da radi ovaj posao pre 24 godine. A tek slede veliki koncerti i turneje. A mi smo morali da se osvrnemo na natpisi da je nekada bio zaljubljen u svoju koleginicu Maju Marijanu. Pa hajde zajedno da pogledamo šta nam je Boban rekao povodom ovih navoda. Boban Rajević je stigao, dragi moj, u Kotor klub Maximus, sve već danima rezervisano. Bobane, kako si, što radiš? Ja sam dobro, brate, iskreno ti kažem, ti si lud, eto. Misli ti ništa bolje. Bobane, sve danima rezervisano, htjeli su i drugi datum, i treći datum, znači tri dana za redom, ali ne može, jel tako? A znaš kako, hvala ti na tom pitanju. Zamisli da sam uzeo tri dana za redom, da pjevam ovdje u Maximusu, onda bi morao, kao mnoge kolege, da pričam rekordovo. No, ali ja stvarno ne volim o rekordima da pričam, zato sam rekao, molim vas, samo jedan dan, neka to bude krcato i Bogu hvala, krcato je, nećemo tri dana. Biće dana, ja sam tek počeo, Božo, ti znaš da sam ja tek počeo prije 24 godine da radim ovaj posao, tek sad kreću oni veliki nastupi, koncerti i tako dalje. Znači, popisat ćeš večeras stanovništvo u Kotoru i katastar, jel tako? Katastar i sve radi. Sve, opština, peča, tapija, sve. Sve, Bobane, je li bilo malo vremena i za plažu? Da čujemo. Pa bio malo na bazenu, iskreno ti kažem, za plažu nisam imao vremena, stalno tražim te divlje plaže da me neko ne vidi. Pokušavam energiju da se fokusiram, da što manje energije trošim. Volim naravno se slikam sa fanovim i sve to, ali pošto je turneja žestoka, radi se svaku noć, pokušavam da tu svoju energiju uštedim i onda tražim tako neka mjesta da se kupam gdje me niko ne vidi. Kakve su to divlje plaže? Sad si nas... Bože, rekao sam ti prije intervju, ne pitaj me o tim nekim temama, žene, divlje plaže i to. Da. Jesmo se dogovorili i ti opet. A znaš da mi je supruga tu? Znam, ali dobro, sam si rekao divlje plaže. Gdje su divlje plaže, tu su i divlje žene, Božo. Da. Tebe svake godine nešto kao paparaci povezuju sa nekim, ali ništa. Pa ništa, to je davno bilo nešto ovo ono, uzbiljili su se ti paparaci više, im to nije interesantno. Ja sam prešao igricu, tako da vratio sam i na fabričko, sad krećemo iznova. Da, kamen u cipeli, nešto što je novo i što moramo da pomenemo. Što sam dalje od tebe, srcu mom se bliža si. Još me žuljaš. Još me žuljaš, osjeti koliko god da ide mi. Kamen moj u cipeli. E, vidjet ćeš, Božo, večeras ako uđeš u diskoteku, znam da ćeš biti. Oću, molim te, snimaj taj dio kad pjevam ovu pjesmu. I ti onda zaključi da li je to novo usneboje vina, padobran ili latice od ruže ili šta god. Mislim da je pjesma odlično prihvaćena kod publike i mnogo mi je drago, zaista mi je drago i drago mi je što sam krenuo u saradnju sa Goran Ratkovićem Raletom. Posle 30 godina poznanstva spremamo dobar album, baš dobar album. Iskreno ti kažem, ne kažem ja da se Lara ne ljuti, moja PR-ka, moja generalka, moja sve, ona je sve. Kaže, nemoj uvijek da najavljuješ kad nisi siguran. Tako da ne najavljujem ja novi album. Rale je rekao, Goran Ratković Rale je rekao, Boki, završi sezonu, otpjevaš do 1. oktobra, do 1. novembra snima spotove i 1. decembra izbačuješ najbolji album u tvoje kare. Tačno pred novu godinu. A kako se sviđaju albumi sad ove Milice Pavlović, Teta Irović i Aleksandar Prijović? To su fenomenalno.
800 hitova, koliko već, ali već. Sve hit do hita, idemo Mićo! Dobro, ovo je, dobro ti se sviđa. Sviđa ti se prijavnički, to zna. Pazi, Milica odlično zna da sam ja nju zvao još kad je njena prva balada izašla, što je moj brat, prijatelj, drug Miloš Roganović, sa kojim sam imao prilike večera da se vidim. On je napisao njenu baladu koju je izbacila prvu. Ona zna da se ja nju već zvao na video poziv iz Amerike i čestitao je. Imaju svi dobar album. Međutim, kao što vidiš i sam, mnogo albuma. Mnogo albuma i zaista je teško sada procijeniti koliko će pjesama da prođe, koliko će hitova biti. To ćemo sada vidimo negdje u septembru, oktobru mjesecu. U svakom slučaju, zaista im želim sreću svima. I Milici, i Prijevički, i Teji, i Maji. I svima. I svima. 800 hitova. 800 hitova, 800 albuma, 800 žena, 800 pjevačica, 800 koleginica. Kad već spomenemo koleginice, pisalo se da si ti bio zaljubljen u koleginicu Maju Marijano, pa je li to istina? Maki moja, 98. Žena zmija! Sedi za šansom! E, vidimo, 98. Kunem ti se, i tada nisam imao kosu. Danska je bila Kopenhagen u pitanju. Ona ima koncert, ona njen veliki hit Dada bio. Bio si mi dobar drug, dok sam noću plakala, vrtelo se sve u krug. Ništa nije znao on, bio mi je dobar. Evo sada dolazi tvoj dobar drug, Zogo je došao. Zogo je došao, on će kao šlag na torti. Sad će on sve da prokomentariše ko je imao najviše ljudi u Top Hillu, ko je imao najviše ljude u Maximusu, šta se dešavalo u Kaskadi i tako dalje. Čije tajne, ko je koga preba, sve to Zogo zna, pravi se da ne zna. Sve to Zogo zna. Da se vratio, Maja Marijana me poljubila 98. i to je izašlo u javnost. Maja je moj veliki prijatelj, moj veliki drug, brat. I zaista, ona je prišla jednostavno dolje, ono je bila neka velika sala, spustila se Sabine, prišla mene. I onako poljubila me dok je pjevala, ja se istopio, Maja Marijana me ljubi. I na kraju da čujemo tvoje planove za naredni period, radno ljeto i onda je novi album, je li tako? Ljeto je zaista radno, zaista radno. Kao svake godine, uvijek govorim neću ovoliko da radim, međutim, teško je na sve te pozive. Moj prijatelj dragi i menadžer Mario se javlja na te pozive i kaže: daj bolom Bobane, šta ćemo odbijati, vidiš li koliko para nude, treba još dvije, tri kuće da kupimo. Treba, hvala puno, onda nek Maximus gori večeras, Maximus gori, Maximus gori, sve je puno, nećemo ponavljati, tri nastupa za redom, bolje svake godine po jedan, po meni je to najbolje, da mi se narodu želi. Pozdravljam Maximus, pozdravljam tebe Božo, pozdravljam sve gledalce, gledateljke, ne zamerite na šalama. Naravno. I želim da što bu više hitova bude ovoga ljeta od svih mojih dragih kolegica. Marijana Zonjić progovorila je za naše kamere kakvog muškarca priželjkuje pored sebe i da li uskoro planira da se udaje. A možda će publika pored malih ekrana imati prilike i da je gleda u do sada najskupljem i najzahtevnijem TV formatu Elita. Zdravo, kako ste? Evo vidimo fizičku promenu prije svega, možete li nam što ste se radili? Pa ništa, ja uvek radim jedno te isto, radim usne, to ne krijem. Možda sam malo samo to popravila i kosa nova i to je to malo treninga. I ja smršala sad na odmoru kad sam bila mnogo stresa i nervoze. Pa iskreno imam nekih planova, pravim neke kuće oko majstora najviše, oni mi krv popiše, eto. Dole u Crnoj Gori kod mene. Planiraš da budiš tamo, malo ovdje? Da, to će biti neka moja relacija. Usput ću dodavati naravno i po neko inostranstvo, putovanje. Sve dok se ne udam, nadam se ću se nekad udati. Ej, sad kad si ispomenula ovdje, da li to priželjkuješ?
pa treba mi još malko vremena čisto da ostvarim sve što sam poželjela i onda sam spremna, onda sam stvarno spremna i znam da sutra ne zavisim i da se razvedem, da ne zavisim ni od koga. Tako da samo mi je to u cilju da ostvarim sve što sam poželjela i onda mogu da se udam kad god. Znači, trenutno nisi zaljubljena? Nisam, niti želim. Sad mi odgovara ovako. Pa ne želim, zato što imam previše posla i radim, nekako nemam vremena da se posvetim nekoj osobi. Ja kad volim nekoga, ja gledam da se isključivo posvetim toj osobi, da to sve bude kako treba, da funkcionišemo super, ali trenutno stvarno nemam vremena. Ali ti se udvaraju momci, verujem da. Pa udvaraju se, ali postala sam ledena, hvala Bogu, posle tolikog vremena. Naučila sam da poštujem sebe i da cenim i da mogu da biram sad ja. I da od mene isključivo zavisi moj izbor. Koji muškarac koji treba tebe da osvoji mora da posjeduje? Koje su to karakterne osobine? Pa da bude zreo pre svega, iskusan, stariji, ostvaren, u svakom smislu te reči. Mislim, ne sada ima porodicu, mislim da decu i to volela bi da isključivo sa mnom ima tu porodicu, da me poštuje, da me ceni, da je iskren, da je veran, ako je to moguće naći uopšte danas, a i naravno da fizički lepo izgleda, jer prvo što primetimo kod svake osobe je fizički izgled. Se vratiš na tvoje prethodne veze, da li postoji neka veza zbog koje se kaješ i koju bi volela onako da izbrišiš? Pa ne. Ne bih brisala ništa, zato što stvarno jeste tako. To su bili moji izbori u tom datom trenutku, tako da to sam birala, opet ću se zakašljati, šta je sa mnom danas? To sam birala, ne kajem se, volela bih da nisam to uradila, ali jesam, šta je tu je. Sada vratim vreme sa ovim razmišljanjem, ne bih bila sa pojedinim muškarcima, ali eto. Sada nam se bliži elita, da li razmišljaš o njoj? Joj, izvini, molim te. Pa ne znam, iskreno, prošle godine sam malo eskivirala prošlu sezonu, ovu sezonu ne znam, vidjet ću. Stvarno mi je super napor, kažem ti, u svakom pogledu sam se ostvarila, skoro u svakom pogledu. I radim sad i u tom muzičkom svetu, gledam da snimam pesme, spotove, nadam se da ćemo se vidjeti na nekoj mojoj promociji za mjesec dana. Tako da, posvetila sam se i porodici, sebi. Volela bih, eto, prođe bar još mali period i onda bih bila ono baš spremna da uđem, ali sad za sad ne bih volela. Da li planiraš uskoro, spomenula si pevačku karijeru, da se samo time baviš, da ideš u tom pravcu, da nastupaš? Da, samo prvo da pozavršavam sve, da napravim sebi, da imam sutra gde ću, šta ću i onda ću da snimam do preko sutra, iako su usporavali moje pevanje, ja sam rekla ja nikad neću odustati. Tako da snimat ću dok ne crknem i dok ne uspijem, dok ne ubodem bar jedan hit. Sada da dobiješ neku, pošto si izjavila treba ti još malo vremena, da dobiješ neku ponudu koja se ne odbija? Pa mislim da je svako labilan kad su ponude koje se ne odbijaju u pitanju, tako da rijetko ko bi rekao ne. Pritom ako je slobodan, mlad kao ja, naravno da bi svi prihvatili. Ali eto, ako bude neka ponudica dobra, zašto da ne? Ušla opet u Belu kuću, vidjet ćemo u stvari da li je Bela kuća. Da li bi bila otvorena za neke nove ljubavi, pošto si rekla da si se sad malo zatvorila i postala ledena? Znaš kako, 10 mjeseci je jako dug period da prosto ti ne prija nečija pažnja i da svako od nas, posebno mi žene, mi smo žene pažnje, nežnosti, ali to je stvarno tamo teško naći. Pojedini muškarci budu iluzije o svemu tome i istripuješ da mogu da ti priušne to, međutim, to nema nikakve veze s vezom. Ja bi baš birala ako bih ušla u neku vezu. Nisi ti više moj idol, nisi ti ljubavi simbol. Nema te, ne, sama u noći, daljinu krivim za sve. Te tvoje oči sve to u samoći. A ovaj život me koči, bez tebe ja neću moći. Te tvoje oči opet skupa, ja i ti. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Želim vam prijatan ostatak dana uz program Red TV-a. Doviđenja!